ali verujte nam da ako budete ikada došli na naš koncert, kada budemo gostovali kod vas, lično ćete se upoznati sa ovim sastavom. Maja ga podnosi kako? Podnosim ga još uvek. Da, dok trpilo drži, dobro je. Čula sam da je pesma jednostavnija nego što se očekivalo, u smislu da je drugačiji je pristup i tvoje vokalne sposobnosti nisu došle, mada više nema ni potrebe da dolaze u toj meri da izraže, svi ih dobro poznajemo, ali da? Pa, baš zato što svi kada idu na festivale, pevaju pesme ili rade, ako su kompozitori u pitanju, rade pesme za pevače koji će da pokažu, ne znam, svoje vokalne sposobnosti. Ja se nadam da je to vreme festivala, bez obzira što spadam, ja se nadam, u vrhunske pevače, spadam u tu grupu pevača koji nisu opterećeni, ne, stvarno nisu opterećeni da... Samo dokazivanje. Ne, u svakoj prilici pevam neke teške pesme. Jao, nemoj, molim te, ne mogu da se skoncentrišem normalno da kažem. I mora da objasnim. Nisam stvarno opterećena da stalno pevam neke teške pesme, zato što mi moje vokalne sposobnosti omogućavaju. Tako da smo se odlučili za pesmu 222. Bilo je još nekoliko pesama u opciji, koje bi možda se više svidjele tom delu publike koji je očekivao tako nešto. Ali eto, mi smo se odlučili za pesmu koja je sigurno na prvo slušanje već svima simpatična. Treba pitati žiri. S obzirom da smo mi videli ko je žiri, mislim da nemamo šanse tu. Nikad nećemo više u žiri i to smo čuli, žiri. Normalno je ovako. Ako je festival pesme, trebalo bi da se gleda pesma. Ali ako je loš interpretator, on ne može dobro doneti pesmu koja je dobra. Znači, loš interpretator može da upropasti dobru pesmu. Ako ima Boga, treba da uđu u prve 4 kompozicije. Nije istina da se mi na estradi ne volimo, samo nekoliko nas se u stvari voli. 2 puta sam ludo volela, 2 puta sam se izgubila, 222, naredne godine, sreće nema pa nema za mene. 222, naredne godine, sreće nema pa nema za mene. Bravo! A kada bi ti sama birala da nije fotografisanje u pitanju, kakvu bi garderobu odabrala, a da se u njoj osjećaš seksi? Pa, ovo je jedna od načina kako ja mogu da izgledam, da se sebi sviđam, a da izgledam seksi. Možda jeste malo onako prenaglašeno. Sad, da izlazim negdje ne bih se ovako jako našminkala, jer je potrebno, naravno, zbog svetla i zbog slike. Ali u svakom slučaju bilo bi nešto ovako crno, neki korset. Možda ne bi ovakve čarape, na primjer, bile, ali eto, otprilike ovo. Bilo bi malo sofisticiranije. Ja se nadam da će publika biti... Čekaj, seksi intervju. Prvo to završi. Da će seksi publika biti iznenađena. Ne, šalim se. Jednostavno, došlo je do nekih promjena u mojoj glavi, u mojim osjećanjima, generalno u nekom mom razmišljanju. To slično onoj filozofiji not a girl, not yet a woman. Tako nešto, Britney što kaže. Aha, pa dobro. Ipak sam ja starija od nje i ne mogu baš da kažem, ali onako, s obzirom da još uvijek živim kao da mi je 17 godina, bez obzira što imam 25, možda i može da se kaže. I kod tebe je došlo do promjene imidža, plava boja kose? Pa dobro, malo idem u plavuše da se osjećam glupo, da vidim kako izgleda život iz ugla plavuše i ništa novo. Pa pravo su ljudi, malo me tretiraju svi da sam sad glupi nego sam bio. Znači, razvijam se u pravcu, vidiš i tu je evolucija. Sad su možda i neki sumnjali da sam glup, ali sad sam sigurno, evo, ja ti priznajem, kao plavuša, jako sam glup. Sad, kad već pričamo na tu temu, malo pre intervjua sa Majom, stalno si nešto dobacivo i ti si poznat kao pričalica, ja sam morala pitati Majo, kako ti njega izdržaš? Ona je rekla, pa morala sam da razvijem cijelu filozofiju. Kako ti to komentariš? Kako ja sebe izdržavam, to je bolje pitanje. Pa ja sam hiperaktivan i hiperenergičan čovjek. Ne mogu miran. I oni koji mene znaju, znaju da sam ja jedna onako hidroelektrana pozitivne energije i da sve ljude oko sebe dižem, stimulišem, ajmo i tako dalje. A moje prisustvo s ovim novim, šta znam, malo
ja sam malo retardiran, to nisam rekao, znači pored toga sam glup, sad kao Plavuša glupi, malo sam retardiran, pa sad vidiš, znači u skladu s tim izgledam. Tako da u stvari uklapam su ovo vreme. Sve atributi koje treba da imam tu su, ali da preduslovi za uspeh. Zato sam ja neprilagođena. Nisam ti otkrio tu tajnu ranije, ali polako, razumiješ, ne smem se odmah ti kažem. Možda da imaš loše mišljenje o sebi. Ok, hvala ti puno. Inače, dobro ti ovo radiš. I gledao sam te na televiziji. Ti si iz televizije Pink. City. Emisija City, da. Jao, tek sam sad ukapirao. Vidite šta je plava kosa? Sad me blam. Mnogo sam blam. Mnogo, izvini. Bilo što sam krila, da sam te videla. Od gore gora najgora, tebe je imala. She ain't got no luck. That's right. Gledam te sa njom, nije srećna baš. Ni ja kraj tebe nisam bila srećna, samo da znaš. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo, bez suza na rastanku. Jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila. Bez ta 22 naredne godine sreće nema, nema pa nema, nema za mene. Sve je kao pre, ali ti si s njom. U novoj priči sve mi liči isti protilom. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo, bez suza na rastanku. Jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila. Bez ta 22 naredne godine sreće nema, nema pa nema, nema za mene. Bez ta 22 naredne godine sreće nema, nema pa nema, nema za mene. Oh, no, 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 no. Nema pa nema, nema za mene. Bad luck. Dobrodošli. Ja se odričem u korist njenu. I tebe nećemo dopustiti, ali također hvala na ponudi. Znate li vi da je ovaj momak iz Zrenjanina? Nemoj se vređaš. Neću, ali šta ću, volim sebe da vređam. Ima problem sa vodom. Pa idem na bunar svaki dan, šta ti pričam, mi se ludilo. Vrlo je teško u jednoj rečenici opisati kako se osjećati u ovakvom sastavu. Znači, kako se uopšte bilo ko može osjećati u ovakvom sastavu. Ljudi čitaju novine, nažalost novine u mnogome lažu. I pošto raznih kretena imaš koji su se infiltrirali na mnogim mestima, na prvom mjestu im je politika, to im je omiljeno leglo, ali dobar deo ostao i u medijima, pogotovo pisanim,
I onda veseli ludaci ne znaju šta će od sebe i lažu, izmišljaju. Ja ne verujem. Razumeš? Evo vidiš, ako ne veruje. Znači čovjek čita u novine i ne veruje, a on veruje, a Ema ne veruje. I vidiš, znači podeljeno. Sad kad bi ja otvorio svoje novine, ja bi napisao na svojoj strani, sve što pročitate, majke mi lažemo. Ni jedna reč nije istina. I opet bi se našao čovjek koji bi rekao, jel veruješ? Verujem. Sledi nagrada za sve naokada, moje kestena. Prokleto i mali, kosmos celi, nema mesta da se sakrije. Dajemo vas ja putem novina, izgubljena je ljubav jedina. $1.000.000, sledi nagrada za sve naokada, moje kestena. I novi CD grupe Luna. Bili smo na snimanju njihovog novog spota za pesmu, čućete koju, dakle, Čeda i Maja. Pesma Maza je jedna mazna pesma u kojoj je Maza postala tigrica, a sad tigrica. Prvo, uopšte pesma ne govori o prvom licu, odnosno onom ko peva. Znači ja se obraćam nekoj Mazi, s tim što to nije biografska pesma. A sad i zaključite. Maja i dalje fina i mirna devojka, a opasnica sam u smislu pevačica, umetnica. Sve od mene za ovo izdanje Mississippi. Mi se vidimo za 3... Duga je zima, ledeno pusta, ledeno srce, ledena nada. Santa nas deli, život celi, mnogo smo hteli, a nismo smeli. Mazo, moja Mazo, s nami nema noćima. Tonem kao Atlantida u tim lepim, modrim očima. Zbog Boga, bez svedoka, usred leta zvezde padaju. Širim ruke, nebo molim, daj mi snagu da ga ja prebolim. Da ga prebolim. Da ga prebolim. Zbog tvog oka, bez svedoka, usred leta zvezde padaju. Širim ruke, nebo molim, daj mi snagu da ga ja prebolim. Da ga prebolim. Da ga prebolim. Pa me mučiš danima, meni mali kosmos celi, nema mesta da se sakrije. 222 naredne godine, sreće nema pa
mesto, ali druga pesma. Uspomene. A to je moja pesma. Pa hvala na mestanku sad. Tijena, koliko ti Maja platila za vršno tamo? Vidjela je u zadaču. To je moja pesma koju peva gospođa. Onda ti neće to da biti problem ni da sviraš. Tako je, neće. Mislim tu i tamo. Zvali Maja. Malo ću minirati tokom nastupa da ne bude baš sve. Pa mene stalno minira, da li pričam ili pevam, on stalno minira. Kad sam manje makao uzena. Ti nemaš razloga da me ostaviš, da zaboraviš šta smo imali. Ti nemaš razloga da me ostaviš, da zaboraviš šta smo imali. Svake noći sanjam tvoje oči, sve se nadam da ćeš opet doći. Nema dana da ne mislim na tebe, na mene, na uspomene. Da ne mislim na nas. Kad ovo probate, vidite koliko AC/DC liči. Pa ti si bez Brekovića to. Ja ću sad da zamolim. Već na početku emisije pretpostavljate ko su naši prvi gosti, a grupa Luna je svakako imala puno razloga za slavlje u toku jučerašnjeg dana. Održala je promociju pod jedan svog novog albuma koji se zove $1 milion, zatim promociju proširenog izdanja grupe Luna. Naime, na sceni od sada uglavnom više nećete viđati samo Maju i Čedu, već i još nekoliko članova benda i oni će uglavnom svirati uživo, što su i odradili juče na promociji, a treći razlog za slavlje njihovo je promocija zbirke pesama koju je napisao Čeda. Ona se zove Sa druge strane sunca. U narednom prilogu upoznaćete sve članove njihove grupe i čućete njegovu omiljenu pesmu, pa što možete još poželeti. Meni se rodila ideja da ih naslikam na moj način, pošto ja samo uzimam likovnu formu konja i onda sam naslikao i Maju i Čedu, pa da vidimo ko će pogoditi ko je ovde Čeda. Maja je ovde tako nevina i netaknuta u belo. I ja njima to poklanjam, ali tu pozadi piše da je tu Vanja učestvovao i Čeda, naravno i ja, moja malenkost. Da objasnite, mada se to vidi na slici, kako Čedu vidite? Pa kao gorobat koji ne da ništa, neuništiv je. Ako napravi 5 ovakvih albuma, sigurno da ulazi u nešto što ne može više da se zaustavi. To je kao voda koja nadire. Sad slobodno mogu da kažem Čedo, konju jedan. Da, kad budem ljuta, da. A ti njoj šta kažeš? Kao bilice. Čice. Je li posebna trema pevati pred beogradskim novinama, medijima, prijateljima, kolegama? Pa nije trema, ali posebno uzbuđenje. U svakom slučaju drugačiji je moj osjećaj kad pevam ipak pred na neki način odabranim ljudima u tom smislu nego pred publikom. Drugačije. Ipak se opuštenije osjećam pred publikom. Zasluga pripada redom Saši Šarvari, Mihajlu Rajčiću, Siniši Cetkoviću Ludvigu i meni kao muzičarima, a za onaj najlepši, onaj ukras, pobrinuli se Ema i Milena. Ovo je Ema, ovo je Milena, plesna grupa Stars, koja je u stvari deo grupe Luna. Sad nagradno pitanje, ko je ovde Čedin sin? Haha, ovde stoji sa nama. Da li možete da me da sam? Gospodin je Čedin sin, mladi muzičar. Kako se ti snalaziš za sad u grupu? Za sad super. A šta sviraš? Klavijature. I kako ti je raditi sa tatom? Meni je super, meni je zadovoljstvo raditi s ovako iskusnim i kvalitetnim muzičarima kao što su muzičari oko mene. Koliko se tebi dopada njegova zbirka poezije? Ja sam pročitao nekoliko pesama, a pesma koja mi se najviše dopada ne bi smeo ovako javno da kažem naslov te pesme. Ili možda da. Dobro. Pronaći će jedna psovka je u pitanju. Dobro, znači ovo nije za decu, to smo... Ali psovka nije za televiziju, ali psovka je u službi jedne poruke koja je kulturna i govori o jednoj situaciji gde živimo bez himne, bez zastave i psovkom počinje pesma i aludira na to. Deo neke pesme koja je tebi onako...
Pa neću, to je suviše, ne, to je baš bezobrazno, puno. Evo, pročitat ću jednu ovako zanimljivu pesmu. Kaže, u dućanu iza ugla ima da se kupi svašta. I papuče, i lepeza, i iskrivljena ljudska mašta. Ima tamo raznih čuda i polovna dvorska luda, i olovne vojske četa i mozaik od salveta. Ono kao Slavoj potpuni. Mislim da ja, onako da se ne uvrede ostale koleginice, ali vrlo teško postoji neka konkurencija adekvatna, izuzetna pevačica. Super to sve zvuči. Ja nadam se da za Čedu nema zime, znaš, on imaće kombinacije kako god poželi. Ovo izvođenje uživo sa bendom je za mene pre svega broj 1, zato što sam ja pristalica tih živih svirki i pevanja, a Maja zna se neprikosnovena u tome, ja sam zaista uživala. Što se tiče CD-a, mislim da je korak napred, mislim da je mnogo bolji od prošlog i šta da im poželim nego jedan veliki koncert u Beogradu i mnogo uspeha. Ain't got no luck. That's right. Gledam te sa njom, nije srećna baš, ni ja kraj tebe nisam bila srećna, samo da znaš. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila, 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. That's right. Kao pre, ali ti si s njom, u novoj priči sve mi liči isti brodolom. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila, 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. 222 years, you're lost inside your own prison of tears and fears and disappointments. You gotta find a way to solve your problems. You gotta believe, you gotta work it. If you wanna make it perfect, just let it all go, let the beat flow through your soul and shake it till you lose control. 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. 222 naredne godine. Sreće nema pa nema za mene. Sreće nema pa nema za mene. Bad luck, huh? Gledam te sa njom, nije srećna baš, ni ja kraj tebe nisam bila srećna, samo da znaš. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina.
2 puta sam ludo volela, 2 puta sam sve izgubila. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. That's right. Sve je kao pre, ali ti si s njom. U novoj priči sve mi liči isti brodolom. Ni tebi ni meni nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. 2 puta sam ludo volela, 2 puta sam sve izgubila. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. 222 years, you're lost inside your own prison of tears and fears and disappointments. You gotta find a way to solve your problems. You gotta believe, you gotta work it. If you wanna make it perfect, just let it all go, let the beat flow through your soul and shake it till you lose control. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema pa nema, nema za mene. Sreće nema, nema pa nema, nema za mene. Bad luck. Prošle nedelje promociju svog novog albuma imala je grupa Luna. Osim predstavnika pisanih i elektronskih medija, prisustvovali su i brojne kolege i prijatelji Čede i Maje. A za sve prisutne, grupa Luna izvela je i nekoliko novih numera uživo. Osim novog albuma, Čeda je promovisao i knjigu pesama, koja sadrži i najinteresantnije fotografije iz njihove karijere. I da kažem da ove pesme koje ćete moći da uzmete i nosite s sobom, da pročitate, bit će 2 puta koji su organizatori spremili. Ko šta može daće, uzeći knjigu, ja je neću prodavati, želim da on ide u prave ruke, a to je dečijem odeljenju u Šapcu. I ja ću pročitati samo jednu pesmu koju sam upamtio, svoju najkraću, a verujem da ćete mnogi podneviti to osjećanje sa mnom. Pesma se zove Pubertet. U areni stiče slavu, gde u torbu stavlja glavu. Bez mreže na trapezu, sa zverima u kavezu, uzdata su njemu hrana, sve do nekog sudnjeg dana, hrabrost, budućnost izmešana, kada svetla sva pogasa i utihnu glasi. U danu emisiji City imali ste prilike da gledate atmosferu sa promocije grupe Luna, kada su oni prvi put predstavili svoj višečlani bend sa kojim će u buduće češće nastupati uživo, a i tada su odsvirali nekoliko pesama, što je oduševilo prisutne, pogotovo njihove kolege muzičare, što ste imali prilike da čujete u emisiji City, koji su imali reči hvale ne samo za njihov nešto drugačiji zvuk, nego i za Majin styling, a standardno i pogotovo za Majin glas. S obzirom da vi niste imali prilike da vidite kako je to izgledalo, evo, sada ćete to vidjeti u emisiji City. Jedina
ali zaista je bilo, ovo je bilo sjajno. Blejvoča. City Blejvoč je prazan, ali je bio dupke pune na promociji grupe Luna koja je otprilike bila pre nekih nedelju i po dana. Maja, moj gost u emisiji, Maja bez čede. Maja, zdravo. Ćao, Jelena. Dobrodošla kod mene u emisiji STEM 011. Hvala, bolje te našla. Čede je ovde sa nama, ali na knjizi. Šalimo se, Čede je tu sa bendom. Je bilo da imaš živi bend i napokon ga imate. Da, mada to je prvenstveno bila Čedina želja s obzirom da je on ipak i stariji, a i ima mnogo više tog muzičkog iskustva od mene. Tako da je on radio već sa bendovima u toku svoje muzičke karijere, a ja do ulaska u grupu Luna nisam imala takvo iskustvo, ali u svakom slučaju svaki pravi muzičar sanja... Luna Rajčić mlađi, Čedin sin, Rajčić stariji, gospodin Ludvig, čuveni aranžer i čovjek koji svira bubnjeve. I Saša Šarvari, da, Sale. To je mala ekipa, ali fale nam dve devojke koje džuskaju sa vama. Fale nam dve devojke, to su Ema i Milena koje čine... Ja sam planirala da ih maznem za sunčane skale, a morat ću pitam šefa za prateće vokala, ako može. One nam fale i fali nam još jedan muzičar koji je također na Mihajlovom mestu, zove se Bane Reljić i on trenutno nije sa nama pošto je izgubio pasoš i vizu, tako da sad se bori da ponovo dobije pasoš i tog trenutka kad se bude sve sredilo on će nam se pridružiti, tako da ćemo onda biti stvarno puna Luna. A kako su trenutni planovi grupe Luna? Pa evo ovako, još uvek smo u toj medijskoj promociji koja je zaista uzela maha, bukvalno svaki dan imamo po 2, 3, 4, 5 obaveza i zato sam ja danas malo u žešćem downu, mene to onako snađe s vremena na vreme, ali vrlo retko. Trudim se stvarno da ne izgledam ni umorno, ni onako